gnev je isto strast koju retko ko ne poznaje. Mislim, retki su blagorodni ljudi. Ima ljudi koji su tako pitomi i određenja, pa čak i oni se povremeno iznerviraju. Počinje nekim osuđivanjem. Čovjek osuđuje ljude unutar sebe. Ovaj mu ne valja, ovaj procenjuje. Ogovaranje je isto neka vrsta stvarno pogrešnog pristupa stvarima, ali nekad ono može bude čak i prijateljstvo, interesuje se za čovjeka pa ga nešto kao gledaš, pa ono. Ali ako ga ogovarajući osuđuješ previše u srcu svome, onda tu slažeš mogućnost za gnev. Osveta bilo koje vrste, bilo koja ideja o tome da neko ko ti učinio loše, da nećeš biti miran, to je naravno kombinovano i sa sujetom i sa svim tim nekim kao, ja, pa on to meni da uradi. I ako osvetu počne čovjek da slaže u srcu i da ovo, jako dobru situaciju slaže za gnev. Gnev isto tako traži, možda čak najprije se leči upravo to postavljanje u pitanje sobstvene sujete. Ko sam pa ja da sudim ljudima? I drugo, da li je toliko strašno ako mi se neko usprotivi, ako neko uradi mom veličanstvu neko neki prekršaj, da ja sad moram baš da ga napadnem, da mu vratim dvostrukom merom ili čak istom merom ili bilo čime. Razvoj duhovni čoveka koji uspeva u neprijatelju da sagleda nekog komu zapravo duhovno pomaže da otkrije svoje manjkavosti, svoje slabosti, svoje ograničenja, svoj kepecluk duhovni, da kažemo, pa ja, malecko duhovno ništa, nego kada vidiš ti, da planeš od bilo čega što ti neko džarne. Ako neprijatelje doživljava, ili čak i one najsurovije, najteže neprijatelje, ako doživljava kao neko koga zapravo uči kako da postane bogolik i kako zaista da ljubavlju pobeđuje stvar, pošto je maksimalizam hrišćanski, voli i neprijatelje svoje. Skoro nezamislivo. Skoro nezamislivo. Sem svetitelji. Ali svejedno, to je cilj. Da bi ja bio slobodna ličnost, ja onda ne smije biti automat koji će reagovati na spoljni impuls i odmah reagovati na njim i uključiti gnev koji je neki prirodni impuls, prosto ovo znači da se odbrani čovjek, da agresijom odgovori na nešto i agresija nije nužno sama po sebi uvek najštetnija, nekad je potrebna. Ovo vreme pokušava zaista sa gnevom da se izbori na sve načine moguće, raznoraznim lečenjem, raznoraznim terapijama, vežbama tolerancije. I negde je u stvari i srebroljublje o kome smo pričali isplivalo u prvi plan upravo zato što je u odnosu recimo neke druge strasti kao što je gnev manje opasno. Ali, na primjer, to, te strasti kao što je gnev, kao što su, to oni će malo pasti u drugi, a gnev, to znači mrtvi ljudi, to znači krv. Ovdje neće biti krvi, nego ćemo mi srebroljublje pa ćemo potkupljivati bolje nego da ubijamo. Ne znači da duhovno to nije pogubno, ne znači da to ne pravi haos, ali recimo gnev je tu negde malo sabijan i on prosto društveno više nije prihvatljiv toliko, tako da on možda kao strast je jasnija sad.